Dobrodošli na kanal Ivana u kuhinji. Danas za vas imam recept za najlepše salenjake. Pa da počnemo. Prvo ćemo u 400 ml toplog mlijeka dodati 1 kašiku šećera, 1 kašiku brašna i 20 g sveže kvaca. Promešat ćemo i ostavit ćemo da se kvasac aktivira. Potrebno je oko 5 do 10 minuta, zavisi kolika je temperatura prostorije. Zatim u aktivirani kvasac dodajemo još 1 kašiku šećera, 2 jaja i 3 kašike brašna. Smesu ćemo blago promešati, a zatim ćemo dodati pola kafene kašičice soli. Počet ćemo postepeno da dodajemo brašno. Ukupno sam potrošila oko 800 g brašna da zamestim glatko testo koje se ne lepi za ruke, ali to može da varira u zavisnosti od veličine vaših jaja, znači neka vam bude orijentir 800 g brašna, pa vi postepeno dodajte da dobijete meko testo, ali da se ne lepi za ruke. Nakon što zamesite testo, ostavite ga da nadođe. Na brašnom posutu površinu istresla sam nadošlo testo, zatim sam ga malo rasklagijala. Potrebno je da debljina testa bude oko 2 cm. Napravite jedan pravougaonik da bi nam lakše bilo da kasnije sečemo oblike. Počinjem da mažem salo. Ovo je salo koje je odstojalo i preko noći u frižideru, zato je najbolje ovako rukama da se razmaže po testu. Ono ne može lako da se maže nožem, a ukoliko želite možete ga samo kratko staviti u mikrotalasnu i onda ga možete mazati sa nožem. Namažete jednu polovinu, pa drugu polovinu testa preklopite preko ove premazane polovine. Zatim na tu polovinu stavljamo opet oko 200 g sala. Znači ovo je samo samleveno salo koje je odstojalo u frižideru i s njim ne može lako da se maže nožem, zato je najbolje da ovo radite rukama. Prebacite i tu polovinu testa tako da ga smotate u kocku. Malo ga pospete brašnom da se ne bi lepilo i zatim ga opet rasklagijate na debljinu 2 cm. Sa ovim testom se veoma lako radi, znači samo valjate oklagijom na debljinu koju želite. Ja najviše volim da to bude oko 2 cm, to je debljina jednog prsta. Formirate pravougaonik, a zatim sečete u približno jednake kocke. Otprilike kocka je širine oko 4 prsta. Na svaku kocku stavljamo po kašičicu džema. Ja sam koristila svoj mešani džem ove godine koji sam pravila, ali to možete po svom izboru. Ovako ih motam, prebacim jedan kraj sa drugog, a zatim ove slobodne ivice motam unazad tako da preklapam jednu preko druge. Zaista je jednostavno, ovo je moj način koji sam nasledila od svoje majke, ona od svoje majke. Vi možete motati onako kako vi najviše volite. Ovo je način kako mi motamo u Sremu. Ovakvi salanjaci su mi najlepši i uvijek me asociraju na svinjokolj koji se radi oko 29. novembra, 30. znači kraj novembra, početak decembra, i tada je u svakoj kući su se pravili salanjaci. Napravite salanjake i poređajte ih u tepsiju. Premažite ih umućenim jajetom i ostavite da se dižu samo onoliko koliko je potrebno da se rerna zagreje na 230 stepeni. Nakon što premažemo sve salenjake, stavljamo i da se peku u prethodno zagrejanu rernu oko 15 minuta. Potrebno je da dobiju zlatno žutu boju. Pazite na jačinu svoje rerne, meni je bilo potrebno 15 minuta. I to je to. Do novog recepta, ostajte zdravi i siti. Prijatno!